Pozdrav ljudi, ja sam GoldieLive i dobrodošli u najnoviji video. Kako čudno reći ovo ime. Vi ovo trenutno kad gledate je 20.00, a to je kada počinje moj stream na Trovu, znači trenutno smo live na Trovu. Svaki dan ćemo biti live u 20.00, tako da dođite da gledate GTA 5 roleplay. Bukvalno sam napravio nevjerovatnu bandu crnci koji su u crveno obučeni bloc. Juče je bio 1. decembar i prvi stream na Trovu, pogledajte neke smiješne trenutke. Evo, tu sam kroz par sekundi. Ajde ćemo. Parkiraj tu, parkiraj. Nisam još cijelo skrisati pravi potvoriti. Nosiš televizor u ruci, sunce tjeve. Koje smo mi, Blood Banda, brat? Ja dostavljam burgeri. Dobro, dobar početak za sad. Čekaj, mikrotalasno sam uzo. I mikrotalasno, brat. Si realan? Inače, ovo je najjače, ljudi može... Ne! Slučajno je, žurio sam, brat. Bilo mi je hladno. Htio sam malo da pocrnim. Lideri bande smo ja i moj drug Vukašin. Stevan će na Trovu da streme u vikendom Fortnite, tako da ako i to volite, brzo bacite follow. Idemo na 20.000 na Trovo, ej. Biće nekad i na ovom kanalu streamao, lajkujte ako želite i na YouTube-u streamao. Biće i na Trovu i na YouTube-u, obećavam. Na Trovu svaki dan jako je bitno da dođete. Svaki dan deli moderatora na Trovu onima koji budu najaktivniji. Tako da srećni ljudi, voli vas i ljubi brat, posreće, ali vidimo se. Uđite na roleplay stream, sad smo live.